Svi u svetu znaju ko je šta radio u Kosovskoj Mitrovici. Svi. Ključno pitanje u ovom trenutku jeste da li će incidenti koje šačica salonskih nacionalista i vikend nacionalista pokušavala da izazove u opštinama na severu Kosova uopšte imati bilo kakve pravne i političke posledice. Tu je bio gospodin Bratislav Dikić, dakle, bivši komandant žandarmerije, sadašnji pomoćnik direktora policije, koga je videlo nekoliko hiljada ljudi. On je tamo išao, podstrekavao na nasilje ljude koji su posmatrali izbore. Gospodine Samardžiću, vi sedite pored čoveka, pored gospodina Marka Jakšića, koji je svojim delovanjem na Kosovu i Metohiji u prethodnih nekoliko meseci učinio više protiv državne politike i protiv državnih interesa od bilo kog od predstavnika Prištine. Znači, kad imate tog dana u 4:30 da je 2% Srba izašlo na glasanje, vi onda pošaljete žandarmeriju, normalno u civilu, i koja ide i razbija biračke kutije. Za mene je bilo iznenađenje samo jedna stvar, taj pokušaj da na svoju državu nešto svalite, što je bilo zastrašujuće, pokušaj pojedinih političkih subjekata u Srbiji da nešto, nekakvu vrstu krivice svale na svoju zemlju, na svoju državu. I nemojte da brinete, svi u svetu znaju ko je šta radio u Kosovskoj Mitrovici. Svi. Radi se o tim grupama koje su vezane za različite ekstremističke organizacije. Mi imamo precizna imena. Mnoga od tih lica nisu dostupna jer se nalaze trenutno na teritoriji Kosova i Metohije. Mi, naravno, u političkom smislu uvek razumete ljude i uopšte se ne mešam sad u to, iako mi je potpuno jasan politički stav i mislim da je važno za Srbe da izađu na izbore, ali oni ljudi koji su sprečavali druge, oni ljudi koji su uništavali kutije, a mi tačno znamo ko je, dakle imate tu da bi znali oni da znamo od nekih koji su iz organizacije Katakombna crkva i tako dalje, dakle to su oni koji su i snimali kamerama, govorili evo su Vučić i Vučićevci koji upadaju tu i tako dalje. Mi ih pozivamo neka dođu da pokažu te Vučićeve ljudi, neka pokažu ko su ti koji su razbijali.